Hvala na dobrodošlici i drago mi je da smo zajedno. Ja sam od negde 1993. često bio gost u ovoj dvorani, a 1997. sam venčan u ovoj dvorani, tako da ja i nisam neki gost ovde, ja sam domaćin, ali pošto živim u Kanadi, ipak sam i gost, tako da su mi nekako izmešana osjećanja u tom pogledu, ali u svakom slučaju su pozitivne. Ovo prvo predavanje će biti uvod u seriju koja je pred nama. Sedam predavanja nije malo. Dakle, obično držimo od 3 do 5 predavanja. Sedam predavanja je relativno duga serija i ja bih vas ohrabrio, ako je moguće, da pratite svih 7 predavanja. Međutim, većina predavanja stoji sama za sebe. Ako odgledate jedno predavanje, ima dovoljno informacija samo za sebe, ali će čitava serija da prati jednu nit koja počinje večerašnjim predavanjem, a završava se neka vrsta kulminacije 7. predavanje. Tako da je 7. predavanje na neki način najbitnije, ono je poenta čitave serije i pozivam vas ako ste u mogućnosti da pogotovo na to 7. poslednje predavanje dođete. Ja ne bih mnogo govorio, to sam pomenuo u različitim predavanjima, intervjuima, o svojoj prošlosti, ali jedna stvar je bitna i to uvek naglasim, jeste da sam ja bio ateista do 21. godine života. Proučavao sam biologiju i nikada nisam bio darvinista, jer sam smatrao da ta teorija je zastarela, ali sam bio ateista, dakle, verovao sam u teoriju evolucije, ne onako kako je Darwin zastupao, ali sam verovao da je čovek proizvod prirodnih procesa i da nauka, kada se bavi pitanjima porekla, da govori istinu. Međutim, tokom svog naučnog rada i školovanja, shvatio sam da mnoge činjenice koje su zaista činjenice, objektivne činjenice, se na neki način ili prećutkuju, ili odbacuju, ili se prikazuju kao lažne činjenice, upravo u naučnim krugovima, i shvatio sam da postoji neka vrsta cenzure. I tako da ja baziram svoja predavanja na odnosu nauke i religije, zbog čega postoji cenzura, kakve veze ima ta cenzura sa životom pojedinca, tako da ću ja kroz ovo predavanje i kroz sva predavanja iznositi činjenice. Neke od tih činjenica su dobro poznate, ali se mnoge od njih, zapravo konsekvence tih činjenica se ne iznose niti u javnosti, niti studentima biologije i studentima prirodnih nauka, a to su činjenice koje mogu da promene ljudski život. Jer svi mi se pitamo od trenutka kada postanemo svesni sami sebe, zašto smo rođeni, šta je to život, zašto sam ja ovde, zašto moram da umrem, i to su suštinska pitanja. I na ta pitanja praktično postoje samo 2 odgovora. Jedan odgovor daju prirodne nauke danas, a to je odgovor da smo proizvod slučaja, da smo slučajno nastali i umrećemo i to je to. Prema tome ljudski život nema neki dublji smisao, a drugi odgovor nalazimo u Svetim spisima, u Bibliji, koja kaže da je čovek stvoren od strane Boga, vrhovnog bića, bića koje je apsolutna ljubav, i da svaki čovek ima ne samo svoj lični smisao, nego kosmički smisao. Svako od nas ima kosmički, suštinski smisao. Danas čovek živi u jednom beznađu gde ne nalazi često razlog postojanja i sve što nas nalazi u svakodnevnom životu je jedno veliko breme i znanje prave istine o tome ko smo, odakle dolazimo i gde idemo je neophodno da bismo sačuvali i psihičko zdravlje i da bismo dobili jednu perspektivu za koju ja duboko verujem da je istina. Ja imam svoje ubeđenja, ja jesam hrišćanin, vernik, ali sam do tih ubeđenja došao proučavajući prirodu i to je ono što delim sa ljudima. Dakle, ja ću vam govoriti o činjenicama i ja nikoga nikada ne nagovaram. Ovo je, što ja kažem, istina i samo to i ništa drugo. Svako treba da proučava za sebe, svako treba da vaga argumente i da donosi svoje lične zaključke,
jer svako od nas, ako postoji Bog, ja sam duboko ubeđen da postoji, svako od nas lično stoji pred Bogom. I svako od nas ima tu obavezu tokom ovog našeg kratkog života da pronađe razlog, smisao, zašto smo mi ovde, zašto smo rođeni i ako postoji Bog, da mu damo odgovor, da li smo na njegovoj strani ili nismo. Ova serija predavanja će da govori o ljudskom telu. Ja sam već imao jednu seriju davno o ljudskom telu, zvala se Iz riznice zemaljskog praha. Međutim, ja ću pokušati da ne ponovim teme, neke od tih tema su i dostupne na internetu, da ne ponovim teme koje sam tada davno, dok sam još bio mlad mršav i sam imao jedan sedi pramen, govorio, ali prošlo je 20 godina od tog vremena, tako da sam porastao u širinu. I međutim, gledat ću da ova predavanja koje iznesem budu aktuelna, u njima će biti dosta podataka najnovijih naučnih istraživanja i trudit ću se da na jedan razumljiv, jednostavan način iznesem sve to. Želim da kažem jednu stvar koju možda bi organizatori trebali da napomenu, a to je da ćemo mi imati vreme za pitanje i odgovore, ali pošto je večerašnje predavanje uvodno i bit će malo duže, ja bih vas zamolio da pitanja sačuvate za idući put, dakle za sutra, i možda bi bilo najbolje da na početku, dok se ljudi još okupljaju, da imamo možda 5 minuta ili 10 minuta pre nego što počne predavanje, ili da, ako već piše da je u 7 sati, da ispoštujemo u 7 sati, ali prvih 15 minuta da imamo pitanje i odgovore. Pitanje možete napismeno da ostavite ako želite anonimno, ili možete, ako želite javno, da postavite pitanje, odgovorit ću i na bilo koju formu pitanja, onoliko koliko ja znam. Pošteno, ako nešto ne znam, pošteno je da kažem ne znam. I na samom početku, dakle od sledećeg puta ćemo imati na početku 15 minuta za pitanja i odgovore. Ne znam još da li ćemo od 19 časova da krećemo sa pitanjima i odgovorima, ali pošto je u pozivnici napisano, onda mislim da to ćemo još da iskristališemo sa organizatorima. Na početku da definišem temu čitave serije. Dakle, ljudsko telo, znamo šta je, to ne treba definisati. Inteligentni dizajn je nešto o čemu ja mnogo govorim i za ovu seriju je bitno da znamo razliku između inteligentnog dizajna i kreacionizma. Kreacionizam je naučno-religijski pogled na svet, gde naučnici sa stanovišta Biblije ili svetih spisa u islamu, sa stanovišta Kurana, prilaze prirodi i testiraju prirodu na osnovu svetih spisa, tamo gde može da se testira. I to jeste, dakle, kombinacija vere i nauke. Inteligentni dizajn je potpuno naučni koncept i to je propaganda evolucionističke, materialističke nauke da je u pitanju religija. Inteligentni dizajn nije religija. Inteligentni dizajn je legitimni domen nauke koji se bavi pitanjem da li mi na naučni način, metodama eksperimenta, posmatranja i tako dalje, možemo, ako ne direktno da dokažemo, a ono da sakupimo veliku količinu objektivnih činjenica koje ukazuju da su različiti objekti koji postoje u materijalnom svetu proizvod inteligentnog dizajna, odnosno inteligencije. Zvanična nauka tvrdi da je sve proizvod slučajnih prirodnih procesa. Inteligentni dizajn pokušava da identifikuje dizajn unutar građe atoma, unutar građe zemlje, unutar građe univerzuma, unutar građe ljudskog mozga i tako dalje, unutar građe ćelije, unutar građe DNK molekula. Mi ćemo se u ovoj seriji baviti ljudskim telom. Dakle, da li je ljudsko telo proizvod slučaja ili je proizvod dizajna? I to je potpuno legitiman naučni domen. Tu i tamo ja ću se doticati Biblije i izneću neke stihove koji su relevantni, da bih vam ilustrovao da Biblija, iako je pisana pre 3 do 2000 godina, ima i tekako mnogo i aktuelno da kaže o nauci.
I ta znanja su često vrlo važna za, naše, za naš lični duhovni život, a nekad čak i za naše fizičko zdravlje. I posljednja reč koju nisam definisao u naslovu je savršenstvo. I mnogi moji kolege biolozi koji su evolucionisti i ne veruju u Boga, ateisti, će reći, Tomislave, šta ti pričaš kad vrlo dobro znaš da ljudsko telo nije savršeno? I to je tačno. Ljudsko telo nije savršeno u današnjoj formi, ali i pored 6000 godina greha i mutacija koje su se nagomilavale tokom vremena, tokom tog vremena u kome smo prekinuli vezu sa stvoriteljem, kao kada isključite fen iz utikača ili onaj ventilator pa se još malo vrti i onda svi starimo i umiremo, starenje je zapravo termodinamički proces u kome se gubi naša genetička informacija i mi na kraju umiremo. Dakle, nismo savršeni u današnje vreme, ali ćete videti kroz ovu seriju da mi još uvek u sebi nosimo tragove prvobitne slave i o tome će ovo prvo predavanje da govori. Prvobitne slave stvaranja, jer Biblija kaže da smo stvoreni po Božijem obličiju, nauka kaže nešto sasvim drugo. I ta prvobitna slava se još uvek vidi u čoveku i mi aktivno treba da radimo na tome, na njoj, na obožavljanju, obogovljenju čoveka. I to je nešto o čemu tradicionalno hrišćanstvo mnogo govori i hrišćanstvo uopšte. Mi treba da se obogovimo, treba da postanemo Hristu slični. Ali to obogovljenje ne znači da mi treba da budemo bogovi. To lažna religija govori. Da je odgovor u nama, treba mi samo da meditiramo, mi smo svi bogovi. To je prva laž u Bibliji ako čitamo. Tako da obogovljenje čoveka, jedan duhovni proces u kome mi treba kroz otkrivenje Svetog pisma i kroz ono što nas uči priroda i nauka kada govori o činjenicama, treba da shvatimo vrednost ljudske jedinke, individue. I kada to shvatimo, kada ljudsko društvo to shvati, onda će imati mnogo drugačiji stav prema svakom pojedincu, prema vrednovanju ljudskog života i kada bi to ceo svet shvatio, na zemlji bi bio raj. U današnje vreme najmanju vrednost ima ljudski život. Ja kažem mojim studentima, toliko ima tih društava za zaštitu životinja, ja kada bih maltretirao javno psa, otišao bih u zatvor, izgubio bih posao, a ljudi pate, umiru u neverovatnim mukama širom sveta i to je sasvim okej. Neke čudne stvari se dešavaju u ovom svetu i mi ne možemo da ih razumemo ako ne odemo korak dalje, dublje, u biblijska otkrivenja koja nam zapravo objašnjavaju zašto je to tako. Zašto čovek pati na zemlji. Ne pati zato što je stvoren po majmunskom obličju. Pati zato što je stvoren po Božijem obličju, a ovim svetom vlada neko ko mrzi Boga, pa prema tome mrzi i onoga koji je stvoren po Božijem obličju. I to treba jako dobro da znamo. Ja sam po profesiji profesor na univerzitetu i kada iznosim javna predavanja moram da kažem da govorim u svoje lično ime i to je vrlo zanimljiva pojava jer je univerzitet mesto gde treba da se vrednuje akademska sloboda i sloboda izjašnjavanja i javnog govora. Međutim, u današnje vreme, u svetu koji sebe zove liberalni svet, na univerzitetima postoji cenzura, ja govorim o cenzuri nauke, gde ljudi kao ja koji odbacuju zvaničan naučni stav o evoluciji i materializmu su izloženi presiji da ja ne mogu da stojim kao vernik i istovremeno kao neko ko je zaposlen na strani univerziteta, nego se univerzitet ograđuje od toga i ja moram javno da iznesem kada govorim, da govorim u svoje lično ime, dakle ne zastupam stanovište univerziteta, i to je tačno, ne zastupam stanovište univerziteta, jer većina univerziteta danas jesu materialistički, tako da ću ja iznositi ovaj statement svaki put kada budem govorio i treba da vam je jasno da je to takođe jedna vrsta cenzure, jer danas nešto nezamislivo
se događa profesori koji razmišljaju drugačije nego što je ono što zovu mainstream nauka, su izloženi pritisku na univerzitetu koji treba da bude svetlost i mesto gde se otkriva istina i gde se poštuje pluralitet i raznovrsnost različitih mišljenja. Dakle, ovde je spisak predavanja koje ćemo imati tokom ove serije. I ja ću samo u najkraćim crtama, pošto ne postoji sažetak predavanja na pozivnici, samo u najkraćim crtama da vam kažem o čemu će predavanja da budu. Dakle, današnje ćete da čujete. Sutra, genijalni izum reprodukcije, govorit ćemo o temi koja je pomalo škakljiva, a sve zanima. Svi govore o nečemu što zovemo seks, ali pošto je ovo ipak mesto bogosluženja, dakle nismo takvu temu stavili da je javna dvorana, ja bih slobodno rekao genijalni izum seksa, ali nije mesto za jedan takav naslov. Ovde govorit ćemo o reprodukciji i govorit ćemo o seksualnosti čoveka na jedan naučni način, kulturan način, jer postoji veliko nerazumevanje ljudske seksualnosti. I upravo zato što ne razumemo svoju prirodu, jako veliki broj ljudi ulazi u velike lične probleme. Postoji toliko mnogo razvoda sa jedne strane, sa druge strane postoji toliko mnogo ljudi koji odlučuju da ne ulaze u brak, verovatno videći da postoji toliko mnogo razvoda, pa zašto da se trudimo, tako dalje. To je samo jedan od aspekata, možda tehnički aspekt teme o kojoj ćemo govoriti. Reprodukcija ima mnogo dublji smisao i reprodukcija je fantastično dizajnirana. Ja ću govoriti o biološkim detaljima koji su potrebni da budu ispunjeni da bi se začelo jedno novo ljudsko biće. I vidjet ćete fantastične naučne činjenice o tome. Stvari o kojima ne razmišljamo uopšte u svakodnevnom životu. Zatim čudo rođenja, treće predavanje će govoriti o našem embrionalnom razviću, razviću u utrobi majke, od momenta začeća do rođenja. Ja ću takođe izneti najnovije naučne činjenice za koje ćete vidjeti da su i te kako povezane sa duhovnošću, jer prava nauka koja se bazira na činjenicama ne može da bude u sukobu sa svetim spisima. Jedino teorije u nauci koje su pogrešne, koje su proizvod ljudskih ideja, mogu da budu u sukobu, pošto je autor Biblije i autor ovog sveta jedna te ista osoba, Bog. Prema tome moraju da su u savršenom skladu i oni zaista i jesu. Samo materialistički naučnici prikazuju nauku u sukobu sa verom, pa kažu ne možete da verujete u Boga i da budete naučnik. Zašto ne bih mogao? Kad je većina naučnika koji su očevi i majke nauke su bili vernici. Dakle, to je priča koja je prazna, koja ne drži vodu. Da morate da budete ili naučnik ili vernik, nije tačno. Zatim ćemo govoriti 26. maja o misteriji nastanka glave. Ovo je najneobičniji naslov koji ćete čuti i tu ne mogu mnogo da vam otkrijem napred o čemu ću govoriti, ali ljudska glava nastaje na jedan potpuno drugačiji način nego ostatak našeg tela. Ja ću povezati to i sa sociologijom, pošto postoje u sociologiji, u psihologiji i tako dalje, postoje dve škole, jedna je evolucionistička, jedna je tradicionalna. Tradicionalna kaže da ne možemo da postavimo čoveka zajedno sa životinskim carstvom, da je čovek drugačiji, pa neki od njih kažu ako je čovek evoluirao, to se ne odnosi na glavu, kao glava je nešto posebno u odnosu na sve ostalo. Ja ću govoriti o ljudskoj glavi, o građi ljudske glave, ali najviše o razviću ljudske glave tokom embrionalnog razvoja na način koji ne možete da očekujete da je bitan i relevantan za hrišćanstvo, jeste. Dakle, ovo je možda najneobičnije predavanje u seriji, najneočekivanije. A 27. maja ćemo govoriti o organskim sistemima. Evolucionistička nauka ima strategiju da maksimalno uprosti stvari, da ih izoluje iz konteksta i onda govori samo o jednom detalju,
potpuno zanemarujući sve ostale komponente. Ja ću u najkraćim crtama govoriti o svim sistemima koji postoje u ljudskom telu i kako su oni organizovani da zajedno funkcionišu. Mi smo jedna neverovatna mašina koja funkcioniše, ali u isto vreme nam je Tvorac dao slobodnu volju, slobodu izbora, tako da smo sa jedne strane mašina, a sa druge strane slobodni agenti koji donose svoje slobodne odluke. Dakle, govorit ću o simfoniji tih različitih sistema. 28. maja ćemo govoriti o dizajnu ljudskih čula. Ponovo koristim termin savršen. Ljudska čula nisu savršena u današnje vreme, ali su i dalje toliko kompleksna da su blizu savršenstva. Dakle, savršenija su nego bilo šta što čovjek može da uradi i ljudi često ne znaju, tek kada pogledate pod elektronskim mikroskopom detalje, kako funkcioniše ljudski sluh, kako funkcioniše ljudsko oko, njuh i tako dalje, možete da shvatite do koje mere taj dizajn u nama postoji. Dakle, ovo savršenstvo dizajna ljudskih čula je predavanje koje će možda po najviše da se bavi dizajnom kao dizajnom. Vi znate, ako je neko dizajner pa se bavi nečim što ima svoju estetsku vrednost, ali istovremeno upotrebnu vrednost. Dakle, i umetničko delo ima upotrebnu vrednost. To je čovek. I, dakle, time ćemo se baviti. I na poslednjem predavanju, za koje sam već rekao da je najvažnije, 29. maja, govorit ćemo o krvi. I ja već imam predavanje dostupno na internetu o krvi, međutim, ićemo, ja sam obnovio to predavanje sa mnogim novim činjenicama i ićemo dalje u duhovni aspekt te teme i ta tema je najvažnija za zapravo čitav serijal i za svakog pojedinca, za svakog od nas. Eto, to bi ukratko bio sažetak čime ćemo se baviti. Ja, dakle, neću imati vremena na svakom predavanju da govorim šta je ispred nas. Oni koji su došli po prvi put imaju tu prednost da čuju u uvodu šta možete da očekujete. Dakle, umjesto ovog uvoda ćemo imati pitanja i odgovore na idućim predavanjima. Prva tema, današnja tema, govori o prvobitnom dizajnu čoveka, ali mi tu nemamo mnogo činjenica. Imamo jako malo činjenica i za mnoge stvari moramo da čitamo između redova. Ja ću krenuti od onoga što znamo, šta je čovek danas, i izneću paralelno dva pogleda. Jedan je naučni materialistički pogled, a drugi je biblijski pogled na poreklo čoveka. U svakom slučaju, činjenice, hteli mi to ili ne, sviđalo se to nama ili ne, činjenica je da današnja materialistička nauka pokušava da degradira čoveka do životinje. Da smo mi životinje. I često naučnici kažu čovek i druge životinje. Dakle, čovek je sam sebe unizio na nivo životinje, praktično jedne vrste majmuna. U današnjem predavanju ja ću se baviti time kao temom i vidjet ćemo da li je čovjek zaista na bazi objektivnih činjenica deo životinskog carstva, da li smo mi životinje ili smo mi nešto više. Pitanje porekla je, dakle, ono čime se danas bavimo i u tom pitanju porekla zvanični stav nauke da je naše poreklo proizvod slučaja. Dakle, zvanični stav nauke je da smo nastali od majmunolikih predaka prirodnim procesima. I ovdje vidimo to često Michelangela u Sikstinskoj kapeli, onu fresku, ljudi smevaju i često, ja ne znam zašto, evolucionisti imaju potrebu da idu do Biblije i da uzmu neku temu iz Biblije i da se onda smevaju sa tom temom. Ovdje je Bog zamenjen majmunom, dakle, čovjek je nastao od majmuna, ruka sa leve strane bi trebalo da bude Adamova ruka, ruka sa desne strane bi trebala božanska ruka da bude, Bog koji daje život Adamu. Zvanična nauka upravo ovo kaže, dakle, zvanična nauka, ako ste hrišćanin, ovo je, dakle, hula na Boga. Zvanična nauka je hula na Boga.
I osim tog zvaničnog stava nauke, postoji biblijski stav koji kaže da je Bog stvorio čoveka po svome obličju i pošto je to bitno za današnju temu, ja ću da kažem par stihova iz Biblije gde možete da nađete tačno kako Bog definiše poreklo čoveka. Dakle, pitanje kojim se danas bavimo, drugim rečima, je pitanje da li smo proizvod evolucije ili stvaranja. Ako smo proizvod stvaranja, treba da vidimo argumente u prilog inteligentnog dizajna. Dakle, mi ćemo govoriti da li čovek, kroz čitavu seriju, da li čovek više odgovara ideji ili hipotezi inteligentnog dizajna ili više odgovaramo hipotezi da smo nastali od životinskih predaka. Jako je bitno da razumemo da ljudi kada su naučnici trebali bi da su objektivni, međutim, često mi imamo predubeđenja i naša predubeđenja određuju kako ćemo mi da se postavimo kao naučnici. I naučnici često biraju samo činjenice koje idu na vodu njihovoj hipotezi u koju veruju pre nego što su je dokazali i ima jako mnogo primjera o tome. Samo ću izneti ovaj primjer, pošto je prilično upečatljiv, a to je primjer nemačkog zoologa Ernsta Haeckela sa kraja 19. veka. Haeckel je bio jedan od Darwinovih buldoga i bio je najpoznatiji embriolog tog vremena. Darwinovi buldozi su ljudi koji su bili proponenti darvinizma, jer Darwin je bio čovjek koji se nije mnogo javno zalagao za svoju teoriju, nego imao druge koji su se hrvali i borili za njegovu teoriju da bude prihvaćena u akademiji. I Haeckel je jedan od tih Darwinovih buldoga ili glasnogovornika. I Haeckel je bio embriolog. I praktično je Haeckel uveo embriologiju. Mi ćemo u naredna dva predavanja govoriti praktično o embriologiji, o biologiji razvića. I Haeckel je napravio spoj između embriologije i teorije evolucije. I da bi to učinio, on je krenuo ne od činjenica, nego od svojih predubeđenja. I iako je to bilo pre više od jednog veka, danas još uvek na mnogim mestima, naročito u Severnoj Americi, ljudi imaju probleme i učenici u srednjim školama, čak i na koleđima, još uvek uče hekelijansku laž. Dakle, na ovom slajdu je Haeckel prikazao crteže razvića različitih kičmenjaka. Od ranog razvića pa do kasnog razvića, dakle govori o ribama, ima jedan primer ribe, zatim vodozemci, gmizavci i na kraju ptica i sisar. I naravno sad ne možete da vidite, ali kada je slajd dostupan, na Haeckelovim crtežima, u to vreme nije postojala još fotografija pri mikroskopiji, nego su naučnici gledali kroz mikroskop i skicirali ono što su videli. Na Haeckelovim crtežima rane faze razvića svih ovih kičmenjaka su identične ili skoro identične. I to je po njemu bio dokaz da sva živa bića, sve životinje vode zajedničko poreklo, odnosno da su rane faze embrionalnog razvića identične, što bi značilo da je individualno razviće rekapitulacija ili ponavljanje evolucije. Dakle, to je hekelijanska ideja i on je to izneo kao takozvani biogenetski zakon, da je individualno razviće ponavljanje evolucije i on je bukvalno verovao u to. I na sledećem slajdu ćete videti kako zaista izgleda kada uporedite fotografije ranih stadijuma razvića svih tih životinja i kasnijih stadijuma razvića, vidjet ćete da to uopšte nije tako. Drugim rečima, Haeckel je lažirao podatke i Nemačka akademija ga je izbacila, dakle on je penzionisan, on je bio čak, ja mislim, i predsednik Nemačke akademije nauka, jer je veliku laž izneo, ovdje se sada vidi u celini slajd, jer je izneo laž, evo vidjet ćete kako izgleda, kako zaista izgleda rano razviće i treba da vidimo ovaj gornji deo, to su rane faze razvića, ovo su kasne faze razvića,
ako uporedite njegove crteže rane faze razvića su skoro identične. Drugim rečima, u evolucionizmu oni nisu prepoznavali rane faze razvića kao ljudsko biće, nego je to neki crvić, neka ribica i tako dalje, i onda su na osnovu toga doveli do situacije gde mi danas imamo ogroman broj abortusa. Postoje uslovi kada je neophodno izvršiti abortus zbog različitih zdravstvenih razloga, ali najčešće se abortusi vrše čisto zato što eto, ljudi ne žele da imaju još jedno dete više i tako dalje. Naša vrsta stalno vrši genocid. O tome se ne priča. Priča se o genocidu, ne znam, ovog plemena nad onim plemenom i tako dalje. Mi našu rođenu decu masovno ubijamo abortusima. I sve na bazi toga što je Haeckel uneo tu ideju da rano razviće čoveka. To nije još čovek, to nije beba, to je mala riba, crvić, dobro, nema veze. Tako da je pitanje kada počinje ljudski život jako, jako značajno pitanje i mi ćemo se njime baviti u ovoj seriji. Da vidimo, dakle, šta kaže Biblija. Nauka kaže da smo nastali od majmuna prirodnim procesima, to nas sve uče i ispiruje nam mozak u školi. Da vidimo šta kaže Biblija o poreklu čoveka. Potom reče Bog da načinimo čoveka po svom obličju, kao što smo mi koji će biti gospodar od riba morskih i od ptica nebeskih i od stoke i cele zemlje i od svih životinja što se miču po zemlji. Dakle, čovek je stvoren da bude gospodar, ima drugačiju funkciju nego ostala živa bića i stvori Bog čoveka po obličju svom, po obličju Božijem stvori ga muško i žensko stvori. Dakle, to je postanje ili prva knjiga Mojsijeva. Čim otvorite Bibliju, praktično na prvoj stranici ili drugoj stranici ćete pronaći ovaj tekst, stihovi 26 i 27. Ja sam crvenim slovima obeležio ključne tekstove i ja nisam teolog, ali će vam svaki teolog reći kada proučavate tekstove, biblijske tekstove, to se zove egzegeza, jako je bitno da obratite pažnju koja reč se ponavlja, jer često se u Bibliji u stihovima u jednom tekstu ponavlja neka reč ili slične reči. I to su ključne reči za razumevanje tog teksta. Da vidimo ovde šta se ponavlja. Dakle, da načinimo čoveka i stvori Bog čoveka, stvori ga, stvori. U dva stiha, četiri puta, Biblija tvrdi da je Bog stvorio čoveka. Dakle, ne da smo nastali od majmuna, Bog je stvorio čoveka. I Biblija to ne dokazuje. Biblija vam ne daje naučne dokaze u prilog tome. Samo pravi, dakle, jednu izjavu da je Bog stvorio čoveka. Četiri puta ponavlja to. Isti taj tekst, dakle, ovde ću da obeležim druge delove teksta, kaže da je stvorio čoveka, ali kako ga je stvorio? Po svom obličju, po božanskom obličju je Bog stvorio čoveka, kao što smo mi, ovde se koristi množina, jer znate da je Bog trojstvo u Svetom pismu, po obličju svom, po obličju Božjem stvori čoveka. I to se ponavlja četiri puta. Četiri puta se ponavlja u dva stiha. Da je Bog tvorac čoveka, dizajner čoveka i da je čovek stvoren po Božjem obličju. Četiri puta se ponavlja. Znači, jako je bitno za razumevanje teksta i očigledno je bitno što uprkos tome naučnici koji za sebe smatraju da su jako pametni su otišli potpuno u offside i veruju danas da je čovjek nastao od majmuna. Kada bi imali argumente za to, svaka čast ja bih propovedao da smo nastali od majmuna, kad bi postojali argumenti za tako nešto, ali oni ne postoje. Ostatak današnje prezentacije ja ću posvetiti različitim aspektima čoveka koji ukazuju da nismo nastali od majmuna, a jednostavno se prećutkuju u nauci. Dakle, bavit ćemo se činjenicama. Često kada kažu naučnici šta je bitno za čoveka, to je mogućnost uspravnog hoda. Većina sisara hoda na sve četiri, glava je napred, rep je nazad i sve četiri noge, sve četiri ekstremiteta se koriste za kretanje. Čovek, pošto hoda na zadnjim nogama, dakle to zovemo bipedalizam, ima slobodne ruke
da stvara njima, da radi različite stvari. I onda se kaže čovjek je nastao od majmuna tako što se majmun uspravio. Međutim, nijedan majmun poznat nauci u današnje vreme ne hoda uspravno. Svi majmuni koji danas postoje koriste sve četiri. Šimpanza još tu i tamo najviše može da hoda na dve, obično kad nakupi voće pa nosi u rukama voće pa se onda gega na zadnjim nogama, ali čovek po uspravnom hodu, ako je uspravni hod dokaz evolucije, onda ne možemo da nađemo taj dokaz među majmunima. Jedina životinja koja potpuno uspravno hoda, osim čoveka, je pingvin. Dakle, da li smo nastali od pingvina ako uspravno hodamo? Sličnost, uspravni hod je sličnost, ne može da bude dokaz porekla. To je zamena teza koja je jako prisutna u današnjoj nauci. Bez obzira koliko smo slični majmunima, možete da odete u zoološki vrt i uvek se smemo koliko su nam slični i kako to smešno izgleda i karikature, bez obzira koliko su nam slični, sličnost ne može da bude dokaz zajedničkog porekla. Vi morate da imate vremeplov da odete unatrag da vidite da li se to zaista tako dogodilo. Takva činjenica ne postoji, prema tome u to se veruje. Evolucionisti veruju da su nastali od majmuna. Oni nemaju činjenice, nemaju naučne argumente za to. Isto kao što ja verujem Svetom pismu. I zašto oni imaju pravo da to naučno iznose, a ja nemam pravo i moram da se ogradim da govorim u svoje lično ime kada to iznosim. Postoji jedna ogromna nepravda danas u akademiji. I naravno, medved isto može da se uspravi na zadnje noge i da hoda dosta dugo na zadnjim nogama, čak i više nego majmuni. I, dakle, te sličnosti koje postoje, evo vidimo ovde dva medveda koja se hrvu, mi ćemo često videti sličnosti između čoveka i živih vrsta u prirodi, ali to ne znači da smo nastali od te vrste koje smo slični. Da li su sumorovači nastali od medveda, a svi su ostali nastali od majmuna? Nisam siguran. Osim toga, postoje majmuni koji su svojom fizionomijom lica mnogo sličniji čoveku nego čovekoliki majmuni. Ovo je nosati majmun iz jugoistočne Azije i oni imaju izuzetno izdužen nos. Obratite pažnju na kosu. Dakle, on ima kosu, kao što mi imamo. Ima lice na kome nema dlake. Čak boja kože kao belci. I ima jedan nos i uopšte izraz lica koji podsjeća na čoveka. Ja iznosim ova predavanja i na zapadu, gde praktično nikom nije mnogo zadovoljan sa Trumpom, ali da bih bio politički korektan, a hrišćani treba da su korektni, jer politika ovog sveta nije naša borba. Naša borba je duhovna borba za Božije carstvo, koje dolazi, da bih bio politički korektan, možemo mi i nama bliže ljude da uporedimo sa istim licem. Samo fizionomiju lica. Dakle, ja samo fizionomiju lica ovde upoređujem. Tako da, istok, zapad, sever, jug, sličnost možete da vidite i sličnost nije dokaz nastanka. Evolucionisti ne smatraju da smo mi nastali od ove grupe majmuna. Smatraju da su nam najbliži šimpanza i gorila trenutno. Međutim, šimpanza i gorila nemaju bradu. Orangutan, mužjaci orangutana imaju bradu, ali mužjaci orangutana takođe imaju nabore, kožne nabore i rezonatore koje drugi majmuni nemaju i čovek nema, tako da su nam vrlo po tom pitanju različiti, a sa druge strane su riđi. Tako da vidite da je kombinacija različitih osobina koje možete da vidite kod čoveka razbacana po životinskom svetu. Životinski svet je mozaik u koji je tvorac postavio različite osobine čoveka na takav način da slučajno ne bi došli u zabludu da tražimo naše poreklo od jedne vrste. I uprkos tome ljudi traže poreklo od jedne vrste. Dakle, ovo je majmun iz Južne Amerike, to je jedna druga grupa majmuna, širokonosi majmuni koji imaju rep
I ovdje vidite jednog gospodina koji ima sličan hairstyle, što bi mi rekli u Kanadi. Jedna osobina čovjeka koju apsolutno ne možete da izvučete iz primata ili majmuna, kada tražite naše poreklo, jeste naša socijalnost. Čovjek živi u velikim grupama, milionskim grupama koje zovemo nacije i države. Organizovali smo u gradovima i to je sve jako, jako kompleksno. Također, čovjek je izumeo rat. Među šimpanzama tu i tamo može da se dogode neki sukobi među dva čopora šimpanza, ali vrlo retko. Čovjek je jedina vrsta koja organizovano, kad kažem organizovano, to znači da cela nacija učestvuje u ratnoj mašini proizvodeći oružja, infrastrukturu za rat i tako dalje, sukobljavajući se sa istom vrstom. Svaki rat je bratoubilački rat. Svi ljudi su braće i sestre. Ne postoji rat koji nije bratoubilački rat. Čovjek je jedina vrsta koja to radi. I u tom smislu mi nismo savršeni više. To otkriva da smo grešni. Nešto se desilo sa savršeno stvorenim čovjekom. Ali ratove, ako su ratovi prirodna stvar, treba da ih tražimo u životinskom svetu. Trebalo bi da očekujemo da se majmuni naveliko ratuju, ako smo mi nastali od majmuna. A to nije tačno. Jedino mjesto gdje ćete pronaći organizovane ratove, gdje milionske vojske se bore protiv drugih vojski, jesu mravi. Vrste mrava se organizovano ratuju i to su porobljivački ratovi u kojima vrsta koja pobedi ulazi u gnezdo protivničke vrste, krade jaja, nosi ih u svoje gnezdo kao janjičari što su odvodili decu, odgajaju ih u svom gnezdu i kada se izlegu pretvaraju ih u robove koji rade sve fizičke poslove. I ovdje vidite ovaj veći mrav pripada drugoj vrsti. Manji mrav je pobednička vrsta koja je pobedila, veći mrav je rođen u robovlasništvu. Mravi su robovlasnici, ne sve vrste, neke vrste. Čak dotle, do te mere, da neki, ovdje vidite, mrava robovlasnika jaši, bukvalno fizički jaši na svome robu. Dakle, naporno mu je da hoda, nego seo je pa ga voza ovaj okolo. Vidimo, dakle, čak i sliku ljudske grešnosti utisnutu u prirodu. Priroda danas nije savršeno stvorena priroda koja je prvobitno bila. Priroda je morala da bude modifikovana u momentu kada je čovjek pao u greh, ali isto tako, tokom istorije greha, u nekoliko navrata, najviše u potopu i posle potopa, priroda je modifikovana. Tako da je Bog stavio u prirodu čak i sliku greha. Ali ne možemo da tražimo naše poreklo među mravima. Mislim da je sad malo daleko, ako možemo da vratimo laptop ovdje, pošto ne hvata najbolje. Čovjek se bavi visoko organizovanim grupnim poslovima. Gradimo zgrade, mostove, puteve itd. Dalje. Majmuni su druga grupa koja se također bavi visoko organizovanim grupnim radom. E sad, većina vrsta mrava živi u zemlji, dakle grade gnezda u zemlji, ali postoje mravi koji grade gnezda na drvima, visoko u krošnjama drva, tako da je ovdje bukvalno visoko organizovan grupni rad, pošto oni visoko u drvima organizuju svoj rad. Ovo su mravi tkači koji u jugoistočnoj Aziji, ja sam imao prilike lično da gledam na Filipinima kako oni to rade, nešto neverovatno. Dakle, mali mravi, pošto žive na drvetu, od lišća na drvetu naprave gnezdo. I sad, kako mali mrav može da povuče list, da napravi gnezdo i kako da list ostane zajedno da bi oformili gnezdo. I ovdje vidite mrave koji zajedničkim snagama svojim vilicama vuku list prema drugom listu, čak u lanac se povežu svojim nožicama i privlače dva lista zajedno. I šta onda kada privuku dva lista zajedno? Ako ih puste, opet će se vratiti listovi gdje su bili. I onda pogledajte inventivnost na delu. Uzimaju svoje larve,
pažljivo ih držeći u vilicama da ih ne zgnječe, da ih ne ubiju, i larve mrava, kao i mnogih drugih insekata, mogu da prave svilu. I larva zna da treba da luči svilu, i ovdje vidite mrava koji drži larvu u vilicama, i larva kao tuba lepka povezuje svilom dva lista, dok ovi ostali još uvijek drže da ne popusti. Koliki nivo organizovanog rada je potreban da bi tako nešto nastalo? Da ovo nastane evolucijom? Pa to mala deca bi se smela. A ljudi veruju to da je nastalo evolucijom. Koliko adaptacija bi bilo potrebno istovremeno da se poklopi da bi ovako nešto bilo moguće kao proizvod slučaja? Ovo je primjer gdje vidite činjenice koje ukazuju na inteligentni dizajn. Dakle, neko je morao da programira ovu vrstu tako da milioni jedinki mogu, znaju šta treba da urade da bi napravili gnezdo na drvetu. I ovo je također korišćenje oruđa. Evo ovdje vidimo još jedan slajd kako oni povezuju listove zajedno koristeći svoje larve kao tube lepka, i ovo je završni produkt. Na svakom koraku u prirodi možemo da vidimo dokaze i argumente u prilog dizajna. Evolucionistička priča je kako su majmuni i životinje koje koriste primitivna oruđa, pa prema tome mi, pošto koristimo oruđa, eto, to je dokaz evolucije. Ovdje zaista vidimo šimpanzu i orangutana koji naprave oruđe, oni uklone listove i tako dalje i koriste grančicu kojom izvlače termite iz termitnjaka, jer uvuku grančicu i onda termiti instinktivno brane termitnjak, vilicama se uhvate za grančicu, onda izvuku grančicu i samo kao sladoled skidaju termite. Jesu to inteligentne životinje, ali i evo sad to je dokaz da smo mi nastali od majmuna. Sličnost ne može da bude dokaz zajedničkog porekla. Nekoliko vrsta ptica radi identičnu stvar. Kljunom uklone listove, naprave oruđe i onda sa tim oruđem vade larve iz rupa u drvetu. Da li je to dokaz da smo nastali od ptica? Naravno da nije. Sličnost ne može da bude dokaz porekla. Postoje životinje koje su izuzetno inventivne. Ovdje vidimo vrstu kita, nekoliko vrsta kitova, pločana, koji se hrane velikom količinom planktona i krila. Da bi se nahranili, potrebne su im stotine kilograma hrane, a plankton je mali, došli su ili oni na ideju ili su programirani, Bog im je dao ideju, da pošto kitovi udišu vazduh, imaju pluća, udahnu vazduh, odu duboko i onda izdišu vazduh dok plivaju spiralno prema površini. Dakle, ovo je crtež, a ovdje vidite zapravo kako to izgleda. Puštaju mehuriće kao ronioci i ti mehurići, pošto se svetlucaju, krili plankton se plaši toga i beži u unutrašnjost te mreže. Mreža napravljena od mehurića vazduha i onda kit zaroni i ispliva sa otvorenim ustima kroz sredinu mreže sakupljajući sav taj kril. Tako da, dakle, ribarenjem pomoću mreža se kitovi bave u prirodi pre nego što je čovjek izmislio mrežu. Zatim upotreba vode kao, ovo je bila upotreba vazduha kao oruđa, upotreba vode kao oruđa, ovo je riba strelac koja gađa insekte sa mlazom vode i problem je u tome što površina vode prelama svetlo, tako da riba ne vidi insekta tamo gdje on stvarno jeste. Ako imate čašu sa limunadom i slamčicu unutra, izgleda će kao da je slamčica prelomljena. Zato što je gustina vode različita od gustine vazduha i prelama svetlost. Drugim rečima, riba ne gađa tamo gde vidi, nego proračuna, podesi svoju pušku tako da gađa ne tamo gde vidi, nego tamo gde treba da gađa da bi pogodila insekta. A ovdje vidimo drugu vrstu ribe koja koristi mlaz vode da bi prevrnula morskog ježa, da bi došla do dela koji može da pojede. Dakle, inventivnost u prirodi ne može da bude dokaz zajedničkog porekla. Nismo nastali od ribe, ako smo nastali od majmuna. Ovdje vidimo drugu ribu, riba papagaj, koja uhvati u vilice školjku i lupa školjku o kamen. To je nedavno, tek nedavno je otkriveno da čak i ribe koriste kamenje. Dakle, one su u kamenom dobu. Mi kažemo čovjek je bio u kamenom dobu.
pa smo onda umeđu vremenu, ne znam, otkrili vatru i tako dalje. Ribe su u kamenom dobu. To su sve priče za malu decu. Veliki broj životinja koristi kamenje. Ovde vidimo vidru, morsku vidru koja koristi kamen da bi izlupala školjke. Ptice koje guraju jaja, neke druge vrste, da bi se domogle žumanceta. I majmune iz Južne Amerike, koji i evolucionisti se slažu da to nisu naši preci, koriste kamenje da lupaju orašaste plodove, kao oni nutcrackeri. I ono što je zanimljivo, ovi majmuni čak nekad iz generacije u generaciju predaju oruđe idućoj generaciji. Ako nađu neki posebno dobar kamen i posebno dobro ulegnuće na koje mogu da postave plodove, oni uče jedni druge to i predaju praktično u nasleđe oruđa koja koriste. Zatim pitanje svesti. Čovek jeste potpuno svesno biće, ali svest nije samo osobina čoveka, ona zaista postoji u prirodi i ne može da bude dokaz zajedničkog porekla. Ako mi ne znamo, a sve više otkrivamo da su živa bića, da su životinje mnogo inteligentnije nego što se to ranije mislilo, to još uvek nije dokaz da smo nastali od majmuna. Ovde vidimo test sa ogledalom. Dakle, ako stavite ogledalo ispred bebe, ona će misliti da je to druga osoba, pa će rukom da proba da dotakne tu osobu. Dete negde od 2 godine već shvata da je to ona i onda sebe dodiruje. Dakle, ima ideju o vlastitom postojanju. I ovde vidimo da šimpanza ima ideju o vlastitom postojanju. Šimpanza zna da lik u ogledalu nije druga šimpanza, nego da je to ona osoba. Prema tome postoje oblici svesti u životinskom svetu. Ali inteligencija majmuna nije najveća inteligencija u životinskom svetu. Kada uporedite mozak čoveka, dakle ovde vidimo mozak čoveka i mozak delfina, čovek i delfin, mozak delfina je znatno komplikovaniji od čoveka. Postoje dve mogućnosti. Ili je delfin znatno inteligentniji od čoveka, što nije isključeno, jer čovek je gospodar zemlje, mi morima ne vladamo. Koristimo mora, ali jako malo znamo o morskim dubinama. Dakle, ili je i delfin inteligentan, ili veličina mozga nije proporcionalna inteligenciji. I ovde vidimo da kit ima mozak koji je 9 kg težak. Čovjek ima mozak otprilike 1-1,5 kg. Slonovi imaju mozak težak 5 kg i čovjek otprilike 1,5. Ovde vidimo neke druge životinje u razmeri. Dakle, veličina mozga ne može, da li smo mi nastali od kitova, zato što kitovi imaju visoko razvijen mozak, da li smo nastali od delfina. Činjenice se koriste, one se uvek izaberu, proberu i ono što ide u prilog teorije evolucije, to se iznese, sve ostalo se jednostavno prenebregava. Veliko pitanje moralnosti. Biblija kaže da je čovek stvoren po Božijem obličju. Možda ne fizički, iako je Isus rođen kao čovek i na taj način smo čak i fizički slični Bogu, ali ono što je Bog u početku Biblije imao na umu jeste naš mentalni sklop. Čovek je biće koje ima osjećaj za pravdu, osjećaj za ljubav, osjećaj za moral. Vi te kategorije ne možete da izvučete iz životinskog sveta i to je veliki problem za psihologiju, sociologiju i tako dalje. I sad ako ste evolucionista, većina psihologa i sociologa postaju evolucionisti inercijom, zato što su biolozi evolucionisti, onda morate da tražite, ako se usudite da idete u tom smeru, morate da tražite poreklo morala u životinskom svetu. Dakle, evolucija morala. Da li je moral mogao da evoluiše? I ovde samo vidimo par naslova knjiga. Moralna životinja. Dakle, tvrde da je čovjek životinja. Drugim rečima, onog koji je stvoren po Božijem obličju, degradiraju i time ne samo da umanjuju čoveka, nego umanjuju Boga koji je čoveka stvorio. To je direktna pobuna protiv Boga.
I vrlo zanimljiva stvar, ovaj naslov Nauka o dobru i zlu. Termini dobro i zlo ne mogu da se izvedu iz prirodnog nastanka evolucijom. Jer šta bi bilo dobro? Za evoluciju je dobro da se razmnožavate, da ostavite što više potomaka. I za to vam ne treba moral. Uopšte vam nije potreban moral da biste se razmnožili i ostavili što više potomaka. Prema tome, dobro i zlo mogu da postoje kao kategorije samo ako su apsolutne kategorije. Mora da postoji poznavanje toga šta je apsolutno dobro i šta je apsolutno zlo. A to je moguće samo ako postoji apsolutno biće koje je dalo apsolutni moralni zakon. I ovde vidimo evolucioniste jadne kako pokušavaju da na naučni način, prirodni način objasne dobro i zlo. Moralni zakon, dekalog, 10 zapovesti koje su date u Bibliji je neverovatan. Prve 4 zapovesti određuju odnose, moralne odnose između Boga kao stvoritelja i čoveka. Drugih 6 zapovesti određuju moralne norme ponašanja između ljudi. Dakle, to je horizontalni aspekt, kako međusobno treba da se ponašamo, i vertikalni aspekt, kako treba da se ponašamo između čoveka i Boga. I često ljudi ateisti, moj otac je bio ateista, ja kad sam postao vernik i tako kaže, on kaže meni, sine, ja sam uvek bio pošten celog mog života i ako ima Bog, ja ću otići na nebo. A onda sam mu ja rekao, dobro, tata, možda ti poštuješ ovih 6 zapovesti. Ne kradi, ne laži, ne ubij, tako dalje. A šta ćemo sa prve 4 zapovesti? Moralni zakon je 10 zapovesti i mi stojimo pred sudom, strašnim sudom, za 10 zapovesti, a ne za 6 zapovesti. A te 4 zapovesti, uzmite svoju Bibliju kod kuće pa proučite koje su to zapovesti i da li ih poštujete ili ih ne poštujete. Još jedna knjiga evolucioniste koji pokušava da govori o nastanku morala sa stanovišta evolucije i ponovo vidimo ovde scenu iz Biblije. Dakle, zmija i jabuka, mada drvo poznanja dobra i zla nije bila jabuka. To je nešto što su ljudi usvojili. Drvo poznanja dobra i zla ne znamo šta je bilo. A ono što je ovde zanimljivo jeste da priznaju evolucionisti, psiholozi i sociolozi, da je potpuna misterija zašto čovek pocrveni, odakle nam savest. Pocrvenimo kad znamo da radimo nešto što ne valja ili se stidimo onoga što radimo. I to kad na svom licu pokažete da znate šta je dobro, šta je zlo, ne može da bude proizvod prirodnih procesa. Proizvod prirodnih procesa je da budemo savršeni lažovi. A čak ni političari ne mogu to. Vi vidite da je laž, što kaže. Prema tome, ne može da bude proizvod evolucije. Čovek je moralno biće i kao takvo mora da je stvoren kao moralno biće. Ne može da bude proizvod evolucije. Pa ipak pokušavaju da govore o evoluciji morala. I ovde vidimo pse, afričke divlje pse. I sad evolucionisti kažu kako je moral nastao u čoporu. Pošto životinje koje su slabije kada zajedno love, vi date i onim životinjama koje su slabije i mladima da bi ukupno ceo čopor bio uspešan. Eto, tako se objašnjava moral čoveka danas u nauci. Primerom pasa u prirodi i čoporima vukova i tako dalje. Zatim Penfieldov čovečuljak. Penfield je bio fiziolog mozga, kanadžanin, koji je otkrio da u mozgu postoje zone koje kada ih stimulišete elektrodama odgovaraju stimulusima određenog dela tela i ovo je taj takozvani Penfieldov čovečuljak koji ima ogromne šake i jezik, usta, a ostatak tela je relativno mali zato što su senzorne zone koje kontrolišu naše prste, to je ono što nas čini ljudima, šta možemo da radimo, umetnost i tehničke stvari koje možemo da stvorimo, mozak kontroliše najviše, dakle, u rukama i takođe naša sposobnost govora.
i postoje motorni i senzorni čovečuljak, drugim rečima, na našem mozgu postoji otprintan čovek, iako se ne vidi, ali na nivou neurona otprintan čovek. Moje pitanje kolegama evolucionistima je, da li je tu bio otprintan majmun, pa je onda tokom evolucije se slika menjala, da li je pre majmuna bila neka rovčica ili neki mali sisar, pre toga žaba i tako dalje, da li se taj čovečuljak menjao na mozgu? Ne, svaka vrsta je dizajnirana kao vrsta i to je upravo ono što piše u Svetom pismu. A evolucija govora, sposobnost govora kod čoveka je jedna od najznačajnijih osobina čoveka. Evolucija govora je nešto što apsolutno ne postoji u životinskom svetu. I ovde vidite umetnike, umetnici su jako bitni za čitavu priču, oni predstavljaju evoluciju. Niko nije video evoluciju, ali umetnici zamišljaju. Ovo je predak čoveka koji je po prvi put progovorio. I onda sin sa čuđenjem, ja tata, pa ti možeš da pričaš. I zamislite, sin zna šta tata hoće da kaže. Jezik u svojoj kompleksnosti je takav i gramatički i simbolima da ne može da bude proizvod evolucije, ipak se evolucionisti trude da pokušaju da među majmunima nađu tragove jezika i ovde vidimo Penny Patterson, istraživača koja je posvetila praktično ceo život da nauči gorilu Koko jezik gluvonemih i to je naravno bilo podržano ili ide u prilog evolucije i šta su zaključili ljudi. Dakle, mnogi kritičari su posle toga, to je bilo moderno 80. godina, ali mnogi kritičari su priznali, ovde sam crvenim podvukao, da zapravo je Koko samo imitirala svog učitelja. Ova žena je znacima gluvonemih pokušavala da dresira gorilu i gorila je učila te znake i samo ponavljala, imitirala kao papagaj što imitira. I to je, dakle, zaključak čitave priče, to je bila velika priča kako su otkrili, kako je nastao ljudski jezik. U današnje vreme ponovo vade iz naftalina istu priču. Dakle, ovo je sad moderna verzija te priče, ponovo se vraćaju po svaku cenu, hoće da proguraju nastanak čoveka i govora iz životinskog sveta, da bi čovek mogao da govori. Ovde vidimo zone mozga, koje su aktivne tokom govora. Različite zone mozga su aktivne kada vidimo reč, kada čitamo, kada čujemo reč, kada govorimo reč i kada stvaramo reč, kada razmišljamo šta ćemo da kažemo. I sada, ako sve ovo spojite zajedno, šta je rezultat? Ceo mozak radi dok govorimo. Mozak čoveka je potpuno drugačije sklopljen od mozga životinje. Ne možete vi da stvorite evolucijom sposobnost govora postepeno. Morate da jednostavno da napravite imprinting kompletne gramatike, kompletnog simboličkog jezika i tako dalje. Pčele su jedina bića za koje je naučno dokazano da se koriste govorom. Ne majmuni. Majmuni ne koriste govor. Da li smo nastali od pčele? Ovo je, dakle, naslovna stranica te moje knjige o pčeli. Jedno poglavlje je o govoru pčele. Ja nemam vremena sada ovde o tome mnogo da govorim, ali austrijski Nobelovac Karl von Frisch je otkrio jezik pčele. Pčele se koriste jezikom matematike i uglova i on je to opisao u svojoj knjizi 1927. godine. I toliko je bio otpor evolucionista da priznaju da pčela govori, da koristi jezik, da je Nobelovu nagradu za svoje otkriće dobio tek 1973. Nobelova nagrada se ne dodeljuje posthumno, ali eto, Bog mu je dao da izdrži i dobio je Nobelovu nagradu. 50 godina su čekali sa dodeljivanjem Nobelove nagrade, otkrio jedno od najvećih otkrića u biologiji da pčele koriste sposobnost govora. Ja ne mogu da ulazim u detalje, ali postoje moje prezentacije gde detaljno govorim o pčelinjem jeziku. I na kraju umetnost. Dakle, umetnost je nešto što ne može da nastane evolucijom, jer evolucijom može da nastane samo nešto što je neophodno za opstanak. Umetnost uvek nastaje tamo gde imate ili slobodno vreme, dakle, pa se dosađujete, pa ajde da radimo neku umetnost, imate
višak resursa, dakle ne morate sve pare da date da biste preživeli, nego možete da, da uložite u neki materijal za umetnička dela i tako dalje. I vrlo je teško objasniti, ako umetnost postoji u prirodi, vrlo teško je objasniti kako je ta umetnost u prirodi nastala. Ovde vidimo jednog slona kome su dali četkicu i on tu maže neku sliku i on to prodaju i tako dalje. Ali ne mislim na to kada govorim o umetnosti životinja. Postoje životinje u prirodi koje se bave pravom umetnošću. To su ptice budoarke koje žive na Papui Novoj Gvineji. Same ptice su neugledne i to nije gnezdo. Dakle, to nije mesto gde polažu jaja, to je budoar, mesto gde se udvaraju ženkama i gde se pare. Mužjak prvo arhitektonski napravi fantastičan budoar i onda pravi kolekciju. Ja sam kolekcionar, ja skupljam insekte i tako dalje i znam kako je teško i koliko treba da se uloži truda da napravite kolekciju. U današnje vreme, evo, ovi čepovi od flaša sa vodom, pošto sad svi zdravi, svi piju vodu, nešto nose vodu u plastičnim flašama, ne znam koliko je to zdravo, ali onda baci to i evo sada i produkte koje čovek pravi. Ova vrsta voli plavu boju i pravi svoju kolekciju plave boje. Svaki mužjak ima drugačiji stil, jer u prirodi se smatra da životinje imaju instinkt. Kad kažete instinkt, sve ste probleme rešili. Ja pitam tatu kako je moguće da oni leptiri monarsi lete iz Severne Amerike u Meksiko. Instinkt, sine, to je sve evolucija, instinkt. Kad kažete instinkt, sve smo rešili. Ko je dao instinkt? Odakle poreklo instinkta? A ovde vidimo vrstu gde svaka individua ima svoj umetnički stil i pravi svoje izložbe. Ovde vidimo drugu vrstu budoarke. Ovo nisu ljudi poređali. Niti je čovek napravio ovu strukturu. To je ptica napravila. I svaka individua ima svoju kolekciju i svoj afinitet prema različitim bojama i strukturama. Poreklo umetnosti kod čoveka, čovek je biće koje se bavi umetnošću, ne možemo da nađemo u prirodi. Zatim, na molekularnom nivou, ako smo nastali od majmuna, trebalo bi skoro sve gene da imamo identične, međutim, naučnici priznaju sekvenciranjem, čitanjem ljudske DNK je otkriveno da imamo oko 1000 gena siročića koji ne postoje kod šimpanze. Jeste, vrlo smo slični šimpanzi. Prvo je bila priča 98% DNK je identično. Kako je moguće onda da neko ne veruje da smo nastali od majmuna? Kažem, sličnost nije dokaz porekla. 98% je povezano na sasvim drugačiji način kod majmuna i kod čoveka, ispostavilo se da nije 98%, nego 96%, a kada govorite o 3 milijarde, preko 3 milijarde slova unutar DNK, 4% je jako mnogo. I 6 miliona godina evolucije je jako malo da napravi 4% razlike sa potpuno funkcionalnim različitim genima. Dakle, geni siročići dokazuju da su živa bića stvorena po svojim vrstama, upravo onako kako kaže Bog. Zatim, kada proučavamo dalje DNK čoveka, imamo jedan deo DNK koji nasleđujemo samo od oca, a to je Y hromozom, polni hromozom, Y, samo muškarci nasleđuju, žene ga nemaju, prema tome od oca nasleđujemo Y hromozom, a mitohondrijalnu DNK, mitohondrija je organela koja proizvodi energiju unutar ćelija, ima svoju DNK, izolovanu. Mitohondrijalnu DNK nasleđujemo samo od majke, zato što spermatozoid, njegove mitohondrije se unište, jajne mitohondrije ostaju i nasleđuju se. Prema tome imamo deo DNK koji nasleđujemo samo od majke i deo DNK koji nasleđujemo samo od oca. Ako je Biblija u pravu kada kaže da celo čovečanstvo vodi poreklo od jedne muške osobe, a to je Adam u Svetom pismu, koliko različitih formi DNK Y hromozoma bi trebalo da je u današnjoj populaciji muškaraca? Samo jedna forma. I zamislite, čitavo čovečanstvo ima jednu istu formu Y hromozoma, DNK molekula. To je dokaz, direktan naučni objektivni dokaz da Biblija govori istinu kada govori o Adamu. Ali, da li sve žene koje danas žive su potomci Eve?
u suštini jesu, ali da li je Eva posljednji zajednički predak koga žene imaju? Ne. Koliko žena je bilo u Noevoj barci po Bibliji? 3+1, 4 žene. Noeva supruga je bila suviše stara, nije imala dece više posle potopa. 3 supruge od 3 Noeva sina su 3 različita subtipa mitohondrijalne DNK. Šta mislite koliko subtipova mitohondrijalne DNK danas postoji u ljudskoj populaciji? 3. 3 tipa mitohondrijalne DNK je odjek vremena potopa pre 4.500 godina i jedan tip Y hromozoma. Naša DNK u nama samima je dokaz našeg porekla i toga da Biblija govori istinu. Čovek pre potopa je bio mnogo napredniji, to je čitava jedna tema za sebe. Biblija kaže da su ljudi živeli 900 godina. Mi ne možemo, mi smo patuljci u intelektualnom smislu, u fizičkom smislu, u moralnom smislu, u odnosu na patrijarhe koji su živeli pre potopa. Današnji čovek je bleda slika čoveka, čak i posle pada u greh, onoga što je čovek bio pre potopa. A prepotopni čovek u uslovima greha je bleda slika onoga što je čovjek bio pre pada u greh, što su bili Adam i Eva. I misija Isusa Hrista, Boga čovjeka koji je došao na ovaj svijet da nas spasi i iskupi, jeste da povrati prvobitnu slavu palom čovjeku. Da nam ne bi palo na pamet da gledamo sličnost između majmuna i čovjeka i da tražimo naše poreklo među majmunima. Tokom potopa se dogodilo posle potopa ledeno doba, svi znamo o ledenom dobu, zapravo je bilo u pitanju nešto kao nuklearna zima, nije bio nuklearni rat kao trigger potopa, ali sličan efekat, ne mogu da ulazim u to, i ljudi koji su živeli neposredno posle potopa su imali ogromne probleme i sa ishranom, vodeni omotač koji je štitio zemlju je pao i ljudski vek je naglo počeo da pada. Uzmite svoju Bibliju, pogledajte rodoslov prepotopnih patrijarha, koliko su živeli, sve je u godinu dato. Koliko je Adam živeo, koliko su godina imali kada su dobili decu, kada su umrli, prepotopni proroci su u proseku živeli oko 900 godina, onda imamo događaj potopa, Metuzalem, Lameh, Noj je posle potopni patrijarh koji je posljednji, koji je još uvek dugo živeo. Posle toga njegovi sinovi Sim, Ham i Jafet, životni vek pada sa 900 godina na 600 godina u prvoj generaciji. Zatim sa 600 godina na 400 godina, 3 generacije, posle toga na 200 godina pa na 100 godina. 4 poluvremena raspada ljudskog veka u samo nekoliko generacija. To je degradacija koju je čovjek doživeo posle potopa. I ta prepotopna slava je izbledela i sad se mi čudimo kako su napravili piramide. Pa naravno da su mogli prvih nekoliko generacija su mogli da naprave piramide. Zašto narodi imaju mitove o bogo ljudima? Zato što su sedeli na prestolu po 300-400 godina, a generacija iza njih umirala. Ljudi su mislili su to bogovi koji hodaju zemljom. Mi smo od Tita pravili boga, iako nije živeo duže od nas. Zamislite da je Tito živeo 400 godina, kako bismo mu se klanjali svi, nosili štafete, druže Tito i tako dalje. Evolucionisti pokušavaju da umanje sposobnosti čoveka posle potopa i onda ga prikazuju kao polu životinju, polu čoveka. Neandertalska kultura, toliko je artefakata da to više ne može da se skriva. I naučnici sada priznaju, dakle, evo, pravili su frule ovde i različite sečiva, fantastična umetnost i tako dalje. Dajte jednom majmunu da iskleše ovo iz kosti, pa ćete vidjeti kada će da uradi. Priznaju, dakle, sad i evolucionisti da je neandertalac imao fantastičnu kulturu, ovde vidimo naslov u Nature-u, neandertalska kultura, stari majstori, majstori umetnosti. Dakle, više ih ne predstavljaju kao majmune, a takođe nauka priznaje na osnovu DNK da je pad životnog veka između ostalog bio zbog uzimanja u srodstvu, inbreedinga, i to je problem jer je potop je preživelo samo nekoliko ljudi, 3
praktično tri porodice i posle potopa su morali da se uzimaju u srodstvu i genetički je to dovelo do brzog pada životnog veka i Bog je dao izabranom jevrejskom narodu preko Mojsija zapovest da se klone incesta, uzimanje u srodstvu, da ne bi imali decu u srodstvu, jer je to genetički jako opasno. Možemo da govorimo o detaljima kada budemo imali pitanje i odgovore. U 3. Mojsijevoj, 18. glavi, pazite pažljivo ovaj tekst. Ovo je genetika, najmodernija genetika u Bibliji data čoveku. Držite uredbe moje i zakone moje, kojih vrši, živ će biti kroz njih. Ako slušate ono što vam Bog kaže, što je za vaše dobro, živećete kroz te uredbe. Ja sam Gospod, niko da ne pristupa k rodici svojoj, drugim rečima, rodbinski odnosi, svoj po krvi, dakle po krvi, ako je neko rođak time što je u brak stupio, to nije po krvi. Po krvi je kad ste direktni srodnik, genetički srodnik nekome, da otkrije golotinju njezinu, ja sam Gospod. Kada kaže ja sam Gospod, to je pečat autoriteta. Kada kaže ja sam Gospod, vrlo ozbiljno misli Bog. I kasnije ide, dakle, tekst ide od 5. do 17. stiha i onda sve varijante im je tamo izređao, da slučajno ne bi pogrešili, jer čovek uvek pravi gluposti. Dakle, Bog je zabranio incest, zabranio je inbreeding da bi usporio degradaciju čoveka, jer Bog zna genetiku, Bog nam je dao genetiku. I ovde, dakle, vidimo taj prikaz neandertalaca i ono što je meni bilo zanimljivo, jeste, kada prikazuju ljude iz kamenog doba, uvek imaju neku odeću koja je napravljena od kože životinja. Ste primetili to? Uvek ti neki neandertalci imaju krzna i tako dalje. Pogledajte šta Biblija kaže posle pada u greh. Dato je protoevanđelje u 1. Mojsijevoj, na samom početku Biblije, 3. glava, 21. stih. I načini Gospod Bog, kad su pali u greh, Adam i Eva, kad su uzbrali sa drveta, šta su zapazili? Zapazili su da su goli. Moje pitanje je, zar nisu bili dovoljno inteligentni da zapaze da su goli pre nego što su zagrizli plod? Zapazili su da su goli i Bog, i načini Gospod, Bog Adamu i ženi njegovoj haljine od kože i obuče ih u njih. Dakle, Bog je načinio haljinu od kože i obukao Adama i Evu. I evo ovde vidimo neandertalce obučene u haljine od kože. Kako je Bog napravio haljine od kože? Očigledno je morao da žrtvuje neku životinju, najverovatnije jagnje. I to je verovatno bila prva generacija jaganjaca posle blagoslova rađajte se i množite se. Mi ne znamo po Bibliji koliko je vremena prošlo do pada u greh, ali im je načinio odeću od kože životinje, žrtvovao je pred njima. Bog je prvi sveštenik u Svetom pismu, koji je prineo prvu žrtvu. I možete da mislite kako su ljudi koji su stvoreni u savršenom raju, gde nije bilo smrti i ubistva, kako su reagovali kada vide Boga stvoritelja koji kolje jagnje. I ne samo to, nego dere kožu sa tog jagnjeta i ogrće ih u tu kožu. Adam i Eva su dobili kroz to simbol spasenja, simbol žrtve, je jagnje u Svetom pismu simbol Isusa Hrista. Bog ih je poučio da samo Bog može da spase čoveka. I zbog toga je Bog načinio, nisu sami načinili odeću, Bog je načinio odeću, haljine od kože i Bog ih je obukao, jer mi našom pravdom ne možemo da dobijemo spasenje. Bez obzira koliko se trudili da smo dobri, ako ne priznamo da je Gospod Isus Hristos zamena za naš greh i za našu smrt, mi ne možemo da nasledimo večnost. Dakle, ovo je protoevanđelje na samom početku pada u greh i onda u Jovanu, 3. glava, 16. stih, najvažniji stih Biblije, vrhunski altruizam koji je Bog izneo. Altruizam je kada činite dobru stvar, a da vam se to ne isplati. Bog je vrhunski altruista, dao je svoj život za palog čoveka, jer Bogu tako omilje svet da je i sina svog jedinorodnog dao. Isus je jedini sin, prvenac i jedinac Bogu Otcu. Dao ga je za čoveka da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. To je biblijska tvrdnja.
I ako Biblija to kaže, verujte da je to najveća vrednost koju čovek u ovom ludom svetu danas može da ima i treba da se uhvatimo za to obećanje, jer je to jedino obećanje, jedina osoba koja ispunjava obećanja. Bog je jedina osoba koja ispunjava obećanja. Ako je Bogu tako omileo svet i pali čovek da je svog sina dozvolio da bude razapet na rimskom krstu, da bismo mi bili spašeni, ko smo mi da ne vrednujemo ljudski život? Ko smo mi da kažemo da smo nastali od majmuna? Ko smo mi da kažemo da ne postoji Bog kada smo stvoreni po Božijem obličju? To je jedna jako bitna činjenica koja može da pomogne svakoj osobi koja je luta u ovom svetu, ne zna šta je smisao života, pokušava različite stvari i tako dalje. Bogu je tako omiljao svet i čovek da nije poštedeo ni svog sina da bi spasao čoveka. Svaka individua, svako ljudsko biće je stvorena po Božijem obličju i što pre to shvatimo i prihvatimo verom, to će biti bolje i pojedincima i čitavom čovečanstvu. Ja vam se zahvaljujem na pažnju.